Kantautorka Marija Mirković objavila novu pesmu Ne pitam te ja za nju, koju je ovekovečila spotom koji je snimljen u egzotičnoj Andaluziji. Publika je već u stvari navikla da Marija spotove snima na svetskim destinacijama, a zvuk nove pesme ovaj put odveo u Španiju. Sada u Španiju, Marija, dobro mi došla. Bolje te našla. Uvijek dođeš sa novom pesmom i to me baš raduje. Da, evo bić, ja mislim da od kada sam krenula sam svaku pesmu došla da predstavim pre tebe. Šta to znači? To znači da je ovo već četvrti put za godinu dana. I ovdje bi mogla snimiti spot. Više kako je ovo egzotično mesto. Da, jeste. Ali kako je u Andaluziji? U Andaluziji, pa spot sam snimala pre mjesec dana, bilo je jako sunčano. Čak sam jedan dan viška koji smo imali proveli na plaži. I ono što mi je prvo bilo da je sjajna hrana i da je jako jeftino. Prvi utisak. Prvi utisak, ono kao, da li ima dobro da se jede, da se pije i koliko košta, kao to je prvo. Šalim na stranu, Andaluzija je prelepa i to je ono prava postibina i gitare i flamenka i svega i nekako su ljudi jako su opušteni. Za razliku, na primjer, drugih gradova gde su nam tražili sve moguće dozvole, pa šta je ovo, šta je ono. Ovamo je bukvalno ono kao snimaš i što treba i što ne treba, kao nema veze, dižeš dronove, sve je u redu. Tako da su ovaj dole dosta opušteni što se toga tiče. Ma, da ima malo i toga što im se dopala pesma, dopala si im se ti, pa hajde, može sve da ti kažem. Ne pitam te ja za nju, tako se zove pesma. Da. Ti si zapravo Alka Vujica je, sad ćemo malo da gledamo i spot te nove pesme, Alka Vujica je uradila tekst. Ti si uradila muziku. Tako je, da. Alka mi je poslala tekst, ja sam uradila muziku i onda sam posle par dana rekla kao, mislim da je ovo ipak pesma za mene. Ne bi da je dajem nikome drugom. Stvarno? Da. I ona je rekla, može manca šta god, ali treba nešto da se ispravi. Ja kažem, samo malo oko teksta neke stvari, to je to. Stvarno? Pa da, bilo je, ne pitam te, ja za nju nek ti rodi dicu svu. Rekla sam, ne, ajmo nešto drugo. Ajmo nešto drugo, jel da? Da, ali mi je bilo odlično. Da, naravno, njeni tekstovi su fantastični. I ona je, dakle, glavni krivac za ovu pesmu, zašto je pesma kod tebe. Evo sad gledamo tu divnu Andaluziju, stvarno je lepo. Da, grad Ronda koji je tamo. Ti si uživala, mada obično kažeš da ne voliš da snimaš spotove, zato biraš dobre destinacije da ti to lepše prođe. Da mi bude zanimljivije, da. Pa ono, što se tiče spotova, ako može što brže i što jednostavnije, što naravno nikad ne može, ali onda kad već nije brzo i jednostavno, neka bar bude na nekoj lokaciji koja je zanimljiva. U kojoj ima tako puno ovih restorančića i svega ostalog i onda možeš čak iskoristiš pauzu pa nešto lepo klopneš, pa onda si srećniji kad nastaviš snimanje. Nisi u studiju, nego si u gradu. Jeste, jeste. I ti si imala i lepo si obučena i ako mogu da primetim, nema šešira, bar u ovom delu spota? Nema, sad sam malo odustala od šešira u posljednje vreme. Nekako kao, okej, dosta, stalno moram nešto da razmišljam, hoće da padne, neće da padne i kao, to je to, okej. Ovoga puta ne. Zašto da ne? Pa mislim, treba i malo noviteta i malo neke druge stvari. Ta mala kosa porasla pa je sad... Jako ti lepo stoji ove kombinacije koje si birala. Da, ovo su kadrovi fenomenalni. Jesi li pristalica toga da dobru pesmu mora pratiti dobar video spot? To sigurno. Znači, to je jednostavno, posebno u današnje vreme, ranije možda nije moralo tako, ali u današnje vreme vizualno i audio to ide jedno sa drugim. Mislim, dobar spot ne mora nužno znači preskup spot, to svima treba da bude jasno. Dobar spot je onako dobra ideja, kao na primjer idemo u Španiju da snimamo, što ne znači da je taj spot nešto skuplji od toga da sam snimala u Beogradu ili bilo gde drugo. Dobro, jeste. Možemo sad malo da gledamo spota, u stvari izađemo iz spota ovako uživo, da čujemo malo pesme. Ne pitam te ja za nju. Da. Da samo približi mikrofon, da, najnovija pesma Marije Mirković, Ne pitam te ja za nju. Ne pitam te ja za nju, brišem staru naviku, nisam bila dobra tebi, sad ću biti dobra sebi. Ne pitam te ja za nju, brišem staru naviku i da ljubav zasja sva, tu nema sreće nikada, tu nema sreće nikada. Ole, tako se osjeća Alka Vujica od njenim tekstovima, posebno je potpuno. Pa odlično, ja volim s njom, nas dve puno pišemo i za, čekaj dosta, sad mi ne trebaš.
puno pišemo. Ali nemoj daleko da odemo, molim te. Da? Dosta pišemo za drugi izvođače. I baš smo sad skoro uradile jednu pesmu. Ja sam uradila muziku i nisam nikako mogla, pošto ja sam isto tekstopisac, ali kad znam da je neka tematika koja je vrlo posebna i zašto nemam baš toliko iskustva, onda ja moram da dođem, moramo da završim ovaj tekst. Znaš, treba da budi i ovome i onome, a da znači oko ono, okej, sedi. Čekaj, kako funkcionišete na relaciji Zagreb gde ona živi i Novi Sad gde si ti? Pa dobro, ja sam dosta isto u Zagrebu, funkcionišemo super. Zapravo, dok je bila korona, tad smo najbolje funkcionisali, pošto smo bila u kućama i ono kao, šta radiš ništa, evo ti tekst, vidi da, kao šta radiš ništa, evo ti muzika, nešto mi ne ide tekst i tako da, tad je bilo najbrže, pošto sada imamo puno obave. Ali ide nam super. Jeste. Na Naksi rođendanu, Maja nam je bila juče gost, pa setila sam se toga sada kad te gledam da si imala svoj ceo band kada si pevala pre nekoliko dana i to super zvuči. Jesi već oformila band? Jeste, to mi je bendić već godinu dana. Sviramo zajedno. Malo nekad su izmene, ali to je otprilike neka standardna ekipa i meni je super. Ja sam i ranije sarađivala s njima dok sam bila u Frajlama i oni su mi sjajni momci, puno sam s njima prošla i tako volimo se, dobro nam je. Jesi super zvučite, to znači da sad nastupi, izvolite, zovite Mariju Mirković, je tako? Pa potpuno si spremna. Na nastupima nosim šorceve, ako isto bitna jedna stvar. Da li se zakazuje nova godina? Nova godina, mislim da ovu novu godinu preskačem. Hoću još malo da imam svojih pesama i onako sve što treba i ja volim zapravo to novogodišnje druženje s prijateljima. Dugo godinu to nisam mogla i sad mi je to još malo da se... Ma ti nas držiš u neizvesnosti za sljedeću 2024. Vidim ja, bit će to nešto spektakularno. A da li se zakazuju rođendani? Rođendani se uvek zakazuju. Tamo sljedeće godine punim jubilarni okrugli, tako da... E, znaš šta? Uvijek me Marija Mirković pita li imaš neku želju. Ja uvijek imam neku želju. Ja uvijek znam njene želje. Nedavno, samo da ti kažem, nedavno sam čula na radio stanici i kada sam čula da ćeš ti biti gost, ja kažem, ma ona ima odličan glas, interpretaciju za tu pesmu. Ja od rođendana pa do rođendana čekam samo poziv tvoj. Vidim da je požuri krenula da biva tako svakodnevna u našim životima. Da, to mi je super, nisam to očekivala od prve pesme, iskreno, niti od te pesme, rekao bi bilo možda suviše ozbiljna, ali zapravo su ljudi super prihvatili i onda ja na ove druge dve pesme koje su izašle posle nisu stigle na red, ali nema veze, viška dobrih pesama nikad nije dovoljno, tako da kako ljudi mene otkrivaju i moju muziku, tako otkrivaju neke nove pesme i druge. Naravno, ovo ne pitam te sad za nju, ja za nju je sada kao svaka pesma koja izađe uvijek kaže ova ti je najbolja, tako da trenutno je ova najbolja. E, ali to je super osjećaj da kaže ova ti je najbolja jer onda znaš da ti je to nekako vetar u leđa, ajde sad sljedeću mogu bolje i bolje, u stvari je to posle individualna stvar. Bitno je da te ima i da si u kontinuitetu i da kad ljudi ukucaju Marija Mirković na YouTube-u da izađe više pesama. Ili na Instagramu Marija Mirković It's Official. It's Official, ovo je sjajno. E, It's Official, ne pitam te ja za nju, od Marije Mirković, potražite na YouTube-u, a imali ste priliku da u vikendu na Kajadan malo na uce čujete kako to zvuči uživo, pa eto, prilike da se podsjetite sad na YouTube-u, gledajte taj spot. Hvala ti mnogo što si danas bila deo vikenda na Kajadan. Hvala i tebi puno. I vidimo se, ne samo od rođendana do rođendana. Vidimo se za 4 mjeseca kad bude izašla nova pesma. Opa, važi.